Evo prvi put da vidimo masline, da nisu ubrane. Ljuljaju se na vetru. Evo pravimo maslinovo ulje od maslina koje treba dobro očistiti, oprati, staviti da se prosuše. To je prvi korak. Drugi korak je da se masline melju zajedno sa kočicom. Sljedeći korak u masline se sipaju dve kašike vruće vode da bi smeš ne bi bio previše gusto i meši se i na 5 na 40 minuta smesi pre ceđenja. Sljedeći korak je ceđenje kroz gas. Evo dobijena je testasta masa, mlevenjem maslina i posleđena je kroz gas, nešto je tečnost, mnogo bron. Sada ovo treba da bude u mirovanju od 12 do 24 sata i da se nataloži i posle se kašikom širi, pošto je ono lakše od tečnosti pulpe i isplivava na površinu.